Još u februaru mesecu u ribolovačkom udruženju Bukulja došlo je do malih izmena u upravnom odboru. Pored toga, sada za vikend će biti održano takmičenje u njihovoj organizaciji, o čemu će nam nešto više reći član upravnog odbora Minja Kostić. Dobro nam došli. Recite nam o čemu se konkretno radi, kako je takmičenje u pitanju. Pa, Udruženje sportskih ribolovaca i Upravni odbor Udruženja pravi takmičenje vezano za fider tehniku ribolova i, kako se zove, tu su pozvani svi takmičari koji poseduju ribolovačku dozvolu, nebitno je da li su je kupili u Aranđelovcu, Mladenovcu, Beogradu. Cilj ovoga je da promovišemo tu novu tehniku koja je već odavno zastupljena u Evropi. Kakva je to fider tehnika? To je direktno vezano za pecanje štapom sa mašinicom i hranilicama. E sad, nekada se lovile hranilicama krupnija riba dosta, fiksnim sistemima, a ovo je nekako modifikovani taj metod, pa se peca i sitnija riba. Jako osetljivi štapovi. U koliko sati počinje takmičenje? Skup takmičara je na jezeru u 7:30 u nedelju, 14.5. Da li će možda biti nekih nagrada za Pa najboljeg? za najbolje uvek ima nekih nagrada, to je za prve, druge, treće mesto obezbedili smo pehare i neke sponzore. Još uvek smo u pregovorima s nekim sponzorima. Kao što rekoh na samom početku, došlo je i do manjih izmena u upravnom odboru, samim tim verovatno preduzimate i neke nove korake. Da, pa u okviru te promene vlasti, da tako kažem, preduzeli smo i organizaciju tih takmičenja, organizaciju ekoloških sekcija. Prošle nedelje ste čistili. Da, 7.5. smo imali akciju čišćenja, bilo je jako loše vreme, odziv ribolovaca je bio slab, ali opet je planirani posao urađen. Aktivnosti za naredni period. Aktivnosti za naredni period, pa planirali smo da održimo još dva takmičenja za sad, oba su memorijalni kupovi, jedan je vezan za Srđana Tomova Bugarina, i u njemu čast ćemo održati plovkaroško takmičenje 18. juna, a o Kizinom kupu, koji se održava već dosta godina, ćemo pričati kasnije kad budemo znali malo više detalja, ali planiran je za avgust mesec. Eto, još jednom da napomenemo i podsjetimo da je takmičenje u fider tehnici. u nedelju u 7:30 ujutru počinje skup ribolovaca. Znači, takmičenje će početi u 8:30. Da podsjetimo još jednom i da napomenemo gde se skupljate. A skupljamo se u Milićevića kraju jezera samo. Znači, kad se pređe most iz Aranđelovačke strane, desno.